Salati klub Banat, Zrenjanin. Salati klub Ruma. Jedan klub Hrvatska, koji je najstariji salati klub u Srbiji. Pravi je odlučenje spremno da i na samom kraju prošlak na torti, dame i gospodo, dolazi nam specijalni bataljon policije, specijalni bataljon vojske i policije, naravno, Kobre. Izdanina profesor Dušan Nikolić, stari novi instruktor. Ovo jesu srpski vitezovi i ovo jesu ljudi koji čuvaju obraz i tradiciju srpske države i srpske vojske. A mi ćemo da ostanemo da bismo pozdravili himnu, a himnu izvinjam se, nisam ovo